Gde ste ljudi dobrošli u Minecraft preživljavanje, ja sam Luka Full i danas ćemo da pravimo tunel do Sneško Belića. Znači prokopao sam nego sam samo postavio liniju bez veze da znam gde treba da se krećem dok kopam ovo, a tačno linija udara, znači nisam planirao ovo, ali udara tačno iza ovog redstone sistema, znači tu odmah pored ruma ovog gde su poušeni i to. I tu ćemo napraviti neki poseban, kako se zove, ulaz. I zaboravio sam kažem, nema Đoleta danas. Jeba ga, bukvalno sam nastavio epizodu ko da nije ni postavio. Okej, jer sad znamo prilike da treba da idem. Trebao bi da prokopamo ovaj sad tunel. E sad, ne znam kako tunel uopšte napravimo. Ja planiram 3x3. I onda posle ga izdekorišem malo. To je problem. Kako to da izgleda lepo? Ili da, mislim da neću pravim neke specijalne brodove ili ništa tako da dođemo do tamo, jer bukvalno je veoma blizu, samo hodaj čoveče. Ok, znači, to je otprilike ovo lična soba, tako nešto, jer treba će brdo pred ovih itema da se napravi ovaj tunel, pa ne želim puno i toga da potrošim. Mislim, nije da ne želim toga da potrošim, nego me mrzi da nabavim. Jer ne znamo čega napravimo, možda od onog ljubičastog bloka što smo koristili za onaj mob spawner. Ali uglavnom ćemo ovo sada prokopamo. Oj, kramp? Dobro, ja mislim da je neki dobar, ipak je samo onaj najobičniji radni kramp. I možda ću ga popravim ili ću enchantati novi. Voda. To je loše, i sad sam setio, treba mi bakli jer ovo će sve da bude u mraku, što će biti mnogo loše, bit će mnogo zombija. Okej, valjda ovdje je bezbedno, jep, ovdje je bezbedno da se razbije zid. Treba mi ugalj, ima ova tajna ko prostorija, to da razbijem jer imam samo sve u ovim velikim blokovima. Ok, to tako, napravimo jedno 4, pljas tu, pljas tu, ete ga, štek ovoga. I imam pun đavo ovih gluposti kod sebe, light, nema vez, ću da ih pobacam. Neću tu, evo, ne, tu je hrana, ne, tu je led, evo ovdje, ovo je đubre. Znači tu ćemo pobacati ove neke naše gluposti, čekaj, treba mi to pile ako treba da jedem nešto barem. Ok, i sad treba da postavim, da pojedem ipak to jedno pile. I treba bi sad da postavim baklje okolo. Ovdje znaju da se spavnuju zombi, a nikako da provalimo kad se spavnuju, gdje se spavnuju. I ja dok sam kopao, lano sam naletao na zombija. I ubio sam ga naravno. Ok, krave malo smaraju, ali sad ćemo brzo da prođemo pored njih. I nastavljamo naše kopanje i vidim metal sam našao. Al toliko imam metala da me baš briga da pokupim. Ali bukvalno. Ne voda! Probilo! Bože mili, probilo! Ok, mislim da je tako bolje kako se zove. Napišite vi u komentarima kako vi zamišljate ovo da izgleda. Naprimjer, kažite neke blokove koje treba da koristim. Ili boju nekako, da bude plavi ili žuti, da opojimo sve od vune, to bi bila fora. I onda ako se zapali nešto i sve u đavo ode, jeb ga, kopao si pola sata, kak' pola sata, kopao si pola godine i potrošio hiljade vuna i sve se zapali samo odjednom. To bi bio mnogo dobar troll, ali nemam nikog da trolam. Mogu da trolam samog sebe, to je možda i to dovoljno dobra ideja jer trenutno nemam nikoga. A pitate se gdje je Đole, e pa Đole je nesto. Šalim se, nego ne može da snima, zauzet je konj. Da postavimo baklju tu i da nastavimo ovo kopanje. Ovo će da pukne veoma brzo, sad sam ovo provalio. Biće mi malo žao ovog krampa jer ga koristim dobrih polovinu ove sezone. Jedina dobra stvar što ćemo dobiti od ovoga je puno cobblestona. I ovo je veoma dug tunel, u stvari, nisam ni mislio, izgleda kao da je mali tunel od napolja, a ovo ću za brzo da uradim. A ipak treba mnogo razbijanja u stvari, a i trebao sam napraviti manji tunel, trebao sam jedan na jedan da napravim i onda samo ovako idem i iskakućem ono ultra brzo. I još metala koji mi ne treba, bukvalno mi ne treba više metal, mislim da imam dva šteka metalnih blokova. Ljudi svi misle da sam hakoval, ne, bukvalno sam kopao. Imate oko sveta mnogo ovih tunela, ne mogu bukvalno da okačim više svet. Mnogi su pitali zašto nema više mapa za ovaj svet. Bukvalno je problem što ne mogu nigde da ga okačim, jer kad ga okačim na neki hosting ko Media Fire,
posle jedno pola sata ga oni ugase zato što mnogo ljudi skine sa tog linka i bukvalno može da kreša sajt koliko ljudi upadnu. Bio me jednom i kontaktirao čovjek sa jednog manjeg sajta i rekao, ko molim te više nemoj da kačiš svetove, kako se zove, na naš server, zato što svaki put nam kreša server. I meni bilo to zanimljivo, krašovali smo server nekome čovjeku, cao sajt pao zbog, ne znam, vas. Sad izgleda da sam ispod planine, ovo je sad već malo zeznuto, ne znam gdje bi trebao da udaram. Samo da ne pukne kramp dok sam sad uzem, ovo je loše, ne znam gdje sam. Natmina! Joj! Nisam siguran, mislim da je ovo dobro sa zemlja. Nisam siguran gdje se trenutno nalazim, zato što je planina, pa ne znam ni koliko je visoko ovo, čekaj, znači... Aha, okej, otprilike još, sad ćemo imamo jedan. To tu treba se razbije. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, okej. Okay. To je u stvari mnogo. Znači 16 zidova moramo još da probijemo. I gdje sam ja izašao? Evo ga, mislim da je ovo ovdje. Jep, ovo je ovdje. Znači 16 blokova ga gore imamo. E sad se ja pitam da li da napravim stepenice, da rizikujem da promašim odavde ili samo da, ajde pokušaj. Znači ajmo odavde, sad ga gore treba da ovo kopamo. Ok, tako jedan tu. Poslije ću da metnem stepenice, sad samo čisto da iskopam ovo, to je moj glavni problem, iskopati sve ovo živo. Čekaj, ovo da stavim i ovaj kramp. Razamenim, ok, idemo niz ovaj tunel, kako u stvari izgleda ovako dobro kada ovo iskopaš. Samo još da ga ukrasim, mislim da ga napravim. I ovdje još da napravim neki putić, neke stepenice. I ovdje neke tajna vrata i bit će super, pošto su ovdje tajna vrata, aha. Šta mi treba, neki kramp radnički, efficiency, unbreaking, fortune. I ovaj fortune pick. Shit, koliko košta se popravi ovo, to mene zanima. Mislim da će biti više od 3, koliko, šta je ovo, efficiency 3, efficiency 4, a ovo vredi možda popraviti. Ok, 4 krampa, 4 dijamanta za ceo pik. Ajde, molim ovo. Mrzim me, poslije idem ponovo da enchantam ovaj kramp, jer ovo je efficiency 4, I'm breaking 3. Mogu da dobijem silk touch na primjer i onda moram potrošim još 3 dijamanta. A ovako mi mnogo lakše i brže. Ok, čekaj, ajde sad vratimo tamo. Kako bi volio da mogu da bindujem na Minecraft samo jump dugme, da skakuće bukvalno, samo da drži jump. Ali ne mere. To u rastu može. Može u rastu staviš da ti automatski kopa. I šta je ono beše drugo automatski što kliknem i da... Ne mogu sjetiti. Još nešto sam bio bindovo na keyboard. Da mi je automatski radi kad kliknem, okej. Okay. To tu, to tako. E sad, koliko smo ovo blokova već gore? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okej, okay, to je 7 blokova, treba nam još 11. Čekaj, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, okej. Okay. Ovo je 8. Tu da ga razbijemo, 8, ovo će biti 9. Osjećao se ko krtica kada ovo kopam, majke mi, ne znam gdje se nalazim. I samo kopam i rušim teren, bukvalno. To što i krtice rade, kako se zove. I pala mi jedna dobra ideja da ovo napravim ko horror tunel. Kako bi bila dobra fora, bude, čekaj, treba mi čest. Da bude skroz mračno i hodaš otprilike. I sad može svašta da iskoči na tebe, ja naravno nemam drva kod sebe, kakav sam ja čovjek. Može bilo šta da iskoči na tebe. I onda mora bukvalno da protrčiš kroz ovaj tunel i da ga napravimo da bude crven. I da stavimo ko neke pressure plate-ove, neke zamke. Koliko bi to bilo ludački u stvari. Zamislite ono, kroz tunel idete i nešto vas napada. Ok, što sam to ja uradio? Treba mi drva, to je ovdje. Jep, sjećam se sveta na pamet. Iako nisam odavno igrao. Mislim, igrali smo pre nedelju dana, ali pre toga nismo igrali baš dugo. Ok, stavit ćemo to tu da napravimo chest, ne znam zašto vrtim ovako na desni klik light. Eto dva česta, bacit ću to, baš me briga za ovih tri drveta. Bahato, znam.
Minecraft bahatost. Čekaj, da se vratim u tunel. Koliko smo... Puno ovih kamenja smo sakupili, što dobro stvari. Mislim da mi falilo kamenja, ne, fali mi drva, kamenja imam. Imam pun đavo peska, zato što sam jednom u peščari otišao s onom efficiency onom lopatom i polomio pola pustinje, bukvalno. I ne mogu da nađem to mesto gde sam pre bio da sam kopao pesak, a bilo je mnogo zanimljivo jer je bilo i onog, kako se zove, đavola. Onog zamka, evo ga. Aha, ok, to smo tu. Popremo se do tu, pa kako ćemo sad ovo malo da sredimo. Da nekako stepenice vode do gore, ok, a evo ovako ćemo samo ovo da srušimo. I samo ćemo, evo, ok. Ajde, dobro, može ovako, eto ga. Napravili smo bukvalno tunel do Sneško Belićevog stomaka. I sad ovdje treba napravimo ko neku kuđicu. Hteo sam napravim od belog drveta, to ćemo isto i danas uredimo. Većinom ću od belog drveta napravim tu kuđicu. I sad sam se setio da moramo da isečemo i to belo drvo, okej. Da pobacam prvo ove stvari što me ne trebaju, doviđenja, bezvredne stvari, ostavit ćemo fence ovdje. Ponovo moramo da trčemo do kraja onog tunela. I ponovo moramo da pokupujemo drva. Drva nam treba, moramo pokupimo. Razna drva, raznih boja. Ipak samo jedne boje, hoću belo i obično drvo. Imam neku, imamo ipak u stvari. Koliko je to, to je, što da radim. To je toliko, čekaj da isečamo nešto. Ako imamo zasađeno to drvo, to je problem. I to drvo, u stvari ima cijela šuma tog drveta ovdje pored. Učinilo mi se kada sam vidio neko kjera na ovoj kući. A ono u stvari je bilo neko cvijeće fora ovdje. I ovce! Ove ovce su nove. Mislim da nisu bili u prošljim epizodama. Ništa se ne spavna u ovoj dolini ovdje, što je veoma čudno. Pomislio bi da bi trebalo nešto da se spavne u ovoj dolini, ali nema ništa. Treba nam belog drveta i to ne baš puno, ali treba će nam dosta. Tako, hoću da napravim stari jedan dizajn koji izgleda malo hipnotički nekako. Treba će nam ovog drveta, čujem zombi, hello, zombi, is that you? Ok, evo ga zombi, i nisam trebao ga napadati, sad će da dođe cijela horda zombija, ali nema veze. Može bleee! Eto ga, mrtvo. Koliko imamo ovog belog drveta, šta mi sad, bež bre, čoveče, eto ga. Ok, 22, treba će mi još jedno 20-ak, da budem siguran, ne moram ponovo dolazim ovdje. I treba će nam ovog običnog drveta, što nemamo uopšte tog običnog drveta. Ok, koliko je 35, treba će nam još jedno 10-ak. I još jedno drvo, ja mislim da je to. Ajde, dosta, 40, bit će dosta. I treba nam ovog belog drveta. Evo ovo malo ću, brš! Ok, iskoristio sam ga da mi iskopa drvo. Da mi eksplodira drvo, ipak vidi kostur. Koliko mrzim kosture, od kako su dobili ove pametno kretanje i sve ovo, postali su mnogo dosadni. Ok, to tu da uzemo, naši mostovi, što smo pravili pre neku epizodu, izgledaju ekstra i mnogo su, mnogo pomažu. Kako se zove, pre nego što smo napravili te mostove, imali smo onaj krater i malo je bilo zeznuto parkurovati, non stop bilo je stalno upadamo. A sad imamo mostove. Aha. I još malčica ovog običnog drveta. Ja, ovo je ovo džinovsko drvo. Ja mrzim ovo džinovsko drvo, zato što kad poraste ovako, onda vam treba pola sata da ga samo slomite, da možete posle, da ne stanu i grane i sve to, jer ovako samo visi i izgleda ružno. Ja ne mora se penjete ko majmun. Da ga srušite, mislim da će to, ipak još malčice ću da pokupim ovog drveta. Tako, ima ovaj bug kad konopci su nevidljivi i uvijek ja pomislim da su oni utekli ovi. I zaboravio sam da ih imenujem, aj neću bez džolet, ali video sam mnogo dobre imena za ove metalne likove. Ne mogu da se setim nijednog, ali znam kad sam čitao da sam umro od smeha, kako se zove, i sad čekat ću džoleta pa da ih kršćemo zajedno, kako se zove, ali jedan mora se zove Džani, jedan Lignjoslav i treći ne znam kako, ali mora ta dva imena da budu, okej. Ajmo sad da odemo do Sneškovog dupeta, u dupe od Sneška
i da napravimo pod. Ok, ajmo, trenutno smo u guzici od Sneška, pravimo pod, imamo da srušimo ovo ovdje i da stavimo ovaj beli, ovaj birch wood i napravit ćemo fora krugove okolo sa običnim drvetom, izgledat će hipnotički. Kako se zove, daj mi to i daj mi to. Okay. Sada da postavimo prvi red ovako ovoga. Kako izgleda drugačije kad se stavi u tamniji ovaj blok? Neko mnogo tamniji. Kad se stavi u tamniju svjetlost izgleda mnogo tamnije. Logično! Ali jebi ga. Okay, tako to tu. I sad ovo belo. I taman imat će sredinu. Jej! Ja volim mnogo ovako ovo kad pravimo. Samo treba napravim rupu da znam gdje su ovi itemi. Okay. Otprilike tu. I sada ima da napravim jedan crafting table i treba će mi i jedan chest, sad sam se sjetio kako se zove chestić, ima da siđem dole za čas da pokupim one fencove i moram ovaj još jedan red ovog da srušim da bi mogo da letim bukvalno dole, ne ovako da udaram glavu non stop toga i hoću napravim stepenice na drugi sprat ovog Sneško Belić. Kako se zove, ajte previše, koliko me nervira ovo kad udram glavu. Moramo da sredimo i ovdje stepenice, ima mnogo posla oko ovoga. Sad nam treba ove bele, ne ovo nije crafting table, ovo je crafting table. Treba nam ove bele stepenice, tako, tu i tu, i imamo puno ovih belih stepenica, možda čak i previše. Ali ajde, kako se zove, odavde negde. I sad, tako to tu, tako to tu, i pađite sad ovo, oho, ok, tako to tu, i sada ćemo da stavimo ove ovdje, tako, i ne, ipak ovaj ovdje blok ćemo da srušimo, treba ćemo i ovaj beli blok, njega ćemo da stavimo tu, i sada, tako, i sad da napravimo samo ovo ovdje. I sad ćemo da napravimo ovako ovo u krug otprilike. E, tako. Sad moram da napravim ovo, ali da ne smeta ga dok se penjemo. Evo, no tu će biti. Ovdje sad napravimo fora krugić. Ko nekaki. Ipak neće krugić, bit će ovako ravno. Eto tako to tu, ko pauza, za ono dugom za pauzu izgleda čudno, ali nema veze. E sad trebamo gore još jedan spratić da napravimo. Nek se nastavi odavde, znači stavit ćemo ovdje jedan, tu jedan. E sad, ne tako, what the fuck, tu. Evo, ovo će biti sad malo zeznuto, tako to tu. Poslije ću da postavim ove fencove. Tako to tu. Fence, tu, i ne može, moramo još jedan blok ovamo da stavimo, ne bre, tako, ovdje jedan blok, ete ga, e valjda će biti, jap, taman, ipak ovdje će i fence samo da poređem, eto, fence, tu, i ovo ćemo da srušimo i da stavimo fence, tako, hoću da gleda fence. Ipak ovo moramo da uništimo i da stavimo umjesto ovog ovdje blok. Bio sam ga srušio slučajno, ne slučajno, nego srušio ga pa sam zaboravio za njega. E tako, to tu otprilike i ovo će biti finalni sprat. Shit. Mora još jedan gore, ok. Sad ćemo to reći, ovdje samo ovo uništimo i stavimo tako, to tu. Jej, spratić. Ok, i ne znam kako ću još ovaj prozor što smo rekli da ćemo napraviti u Snešku Beliću. Što će biti dobra fora. E, mora ipak ovo da sruši. I sad možemo ovdje siđemo, moremo. I ima ovako samo ovo da postavim. Tako. Tako to tu. I mislim da je ovo nepotreban blok. Jep, nepotreban je. I da ga stavimo da lebdi bukvalno na koga ga drži fora. Ete ga tako. I ovako da uradimo, imamo stepenice do ovdje i moramo nekako da uradimo nešto ovdje kao da možemo da izađemo još gore, ali trenutno imamo ove stepenice, ovo sam htio da napravim,
oko mala kućica na spratove. I moramo staviti ove baklje, da ne bi došli ovi đavoli. I ovdje ćemo napravimo ko neki krevet. Ne znam još, moram od Đoleta da pitam šta da još napravimo, jer ne želim bez njega bez veze napravim. Kako se zove. Ovdje, ili ovdje, ovdje jedan krevet i ovdje jedan, može i to. A, i ovdje samo meredevina do gore. Moramo samo provalimo šta ćemo gore do... Cilindar! Napravimo cilindar Sneško Beliću, čekaj da izletim odavde. A, aj, razbit ću ga. Izvrni Staško, razbijam ti sad srce, ali šta ću? Da, možemo cilindar da mu napravimo. To će biti genijalno. Ok, ljudi, mislim da ću ovdje završiti ovu epizodu. Malo je kratka, malo je čudna. Radili smo na ovom tunelu. Malo je trebalo više vremena njemu na što sam mislio. Mislim da ćemo malo više stvari raditi, ali jbg, teško je kad si sam. Malo ću da pojedem piletine dok završavam ovu epizodu. I ako vam se svidjelo, naravno ostavite like i komentar. Napišite kako da dekorišemo ovaj tunel i koja boja da bude isto od cilindra od Sneško Belića. Ili kapu od Sneško Belića. Ili sombrero od Sneško Belića. I ostavite komentar i vidimo se uskoro. Pozdrav!